Laganim fijakerskim kasom ulazimo u Strossmayerovu ulicu i u novi TV serijal Produžena s mlekom. Kafenisat ćemo, špricerisat ćemo, rakijat ćemo i mezit ćemo, tako je oce. Tako je, ali ja preferiram na špricere. Dobro, dobro. Ako se trebi, bit će i kablo. I mezit ćemo i to sa ljudima koji ovaj grad imaju u srcu. I sa putnicima, namirnicima koji nam dođu sa najboljim namirnicima. Da predstavim ekipu po redosledu pojavljivanja, kako to ide u mnogim filmovima. Kobila je Azra, Omahinja je Cvetana, Ždrebe je Zvezdana. Kočijaš je Đorđe Krstić Bugar. Moj današnji gost i delimično domaćin, to ćemo kasnije vidjeti zbog čega, je Josip Jocika Bošnjak. Iza kamere je Milan Đurđević Đuka. Đuka, daj tebe da vidimo. Zdravko Zorić. Dobro, sam ti. Izrovete vašu malu salu. I onda kako smo rekli krećemo? Ne mogu se tačno sitit leta. Joci, da li se ti možeš sitit leta? Pa vidi, nije baš lako. Prošlo je zdravo tušta vrimena od onda, ali moglo bi tamo digod 62. treće, četvrte godine. Naravno... Šta je moglo biti? Ajmo prvu kafu. Produžena s mlekom stiže, pa da čujemo šta je moglo biti. Hvala. Moram primetiti da se u to vrijeme ovakva kafa nije ni, nisam ni znalo za nje. Ali su se špriceri, boga mi, nije ona moja opaska bila bez razloga, koliko sam ja čuo kod Florike, pili kablom. Je to istina? Bilo je svašta, u to doba je bilo. Pa ja moram malo podsjetiti da smo ovaj sokak, ne zove se slučajno bunjevački sokak, u to doba, dakle ja sam se tu rodio 52. godine, sad je to već mnogo godina iza nas, kao onda ću ja tu i umriti. A u međuvremenu svašta se događalo. Moji, dakle moja familija i cijela ulica, to su dakle sve bunjevci uglavnom bili. Ja mislim da je bilo jedno 80% bunjevaca, mnogo i rodbine. A Florika, pa Florika je čudo. Čekaj, zašto sam ja tebe predstavio na neki način kao gosta ove emisije, ali istovremeno i kao domaćina? Je li istina da si ti odrastao ovdje? Pa, ja sam kafanje. Zapravo i odrastao. Ja sam dakle rasto, odrastao, živio, radio i ponavljam, vjerovatno ću i umriti u ovom sokaku. A Florika, pa to je bila naša štacija koju nije mogla obići. I kao dite sam svaki dan svraćao i slučajno i namjerno i po direktivi. Po direktivi, naročito nedeljom. Šta to znači po direktivi? Au. Pa nedeljom, kad je užna u 12 sati, dobro, onda se svi čekaju na užnu. A iz crkve se ide zdravo lagano. I svrati se. Prva štacija, naravno, i zadnja je zapravo Florika. Florika je bio broj 1, naša kuća broj 11. I sad kad majka, mama, reduše kod kuće, jeli, ako je kogod i sa salaša bio taj dan, bilo ih je 2, 3, 4, ko zna, familija bila velika, a užna u 12 sati na stolu. A vas nema iz crkve? A nas nema iz crkve, odnosno njih nema iz crkve. I sad majka mene pošalje, ajde iđi da otiraj tu bagru tamo, da sad užna će se oladi, zgusnila se supa i tako dalje. I ja dođem i sad naravno, prve dve, tri runde ja pijem kao beson. Ali kad dođe
četvrta runda, onda je to već i špricar i na mom dejlu ostala. I to nikad ne zaboravim, to je tako jedan dan, naravno pritirali su, kad je da red ide moja mama. Naravno i mamu je majka napržila. I kad je mama došla, šta na opaku, šta ti špricer piješ? I naravno osula je na tatu mog prvo, pa na striku, pa na dida striku, i onda na mog didu, koji je mene tako volio da, da nije dao na mene ni, ni ali malo nije dobio dida batinu, taj dan. Dakle, to je bilo... Pa to je bilo i čuški zapančen. Onda, jel? Pa ja sam dobio, ja sam fasovao, ali šta da radim, taki dan bio. A kad si taj prvi špricer popio ovde kod Florike? Pa otprilike u to doba. Imao sam možda jedno 12-13 godina. Dobar si. Špriceri su onda već polagano bili normalni. A inače, kod nas je važilo, pogotovo na salašu, svako je svoj fraklić imao, svako svoju čašu, svako svoju politru. Tako da je to bilo, eto, uobičajeno. Špriceri su naravno bili primarni. I eto, to je ukratko priča vezana za taj dan. Naravno, ako bismo sad išli u detalje, to bi zdrava dugačka priča bila. Ali evo, to je tako bilo upečatljivo i svake nedelje naročito se događalo i petkom. Petkom je bio pijačni dan, petkom se dolazilo na pijac. Naravno, nije bilo tako svečano, nije bila žuta supa i nije bilo baš tako svečano, ali je i petkom se događalo. Ja sam čuo da su ovde petkom, znači bilo je po četvoro, petoro kola koji su rasprezali konje, tako, ostavljali negde kola, da bi, ajde taj, da kažem, dan posle pijace završili na neki način onako muški u kafani. Tako je. Pa, bilo je tu kafana okolo koliko hoćeš, Florika, ali kod Florike nije bila štala. A kod Semze je bila štala, kod Pele. To je sve tu, 150-200 metara. Tako je, to je na Sivačkom daljeno, putu. Tako je. Tu su bile i štale, u našem sokaku. Svaka kuća je uglavnom imala štalu i iz tih razloga nije bilo kod Florike, jednostavno... I sa kojim salaša je sve tu se dolazilo, znači, ako je to na tom putu? Naši su salaši bili džine, odnosno to je jedna deo Lenije, a svi ovi drugi su bili iz Gradine, uglavnom. Tako da, tu se svašta događalo petkom. Naravno, to su dani bili nezaboravni. Mi dica smo, svi smo išli kod Florike, pa kad i nema nekog od starijih, mi dođemo kod Florike pa dobijemo kabeson. To se sve piše, di god i zapisuje. Znači nije se to ni plaćalo, to se negde neko je štrikle su neke udarane. Tačno, štrikle su bile i onda je naravno kogod i plaćao u datom momentu. Kogod, to ti jako je. Sad bi ja morao da kažem, jedan od razloga zašto smo mi ovde, a to je što je ovo jedna od 4-5, ja mislim, najstarijih somborskih kafana. Pa ako nemaš ništa protiv, mi imamo preko Baćtunu, evo sedi ovde sad s nama, da pitamo njega da se on seća iz kog je vremena sve ovo, koliko se tu vlasnika promenilo, pa da onda i ovog posljednjeg, današnjeg vlasnika, nešto čujemo. Pa Šima bi, nemam ništa protiv, Šima bi to mogao bolje znati, jer malo je stariji od mene, ali činjenica je da je ta kafana stara, ja ne znam, ja mislim preko 100 godina. Evo ja idem kod Bašime, pa će se on nama predstaviti i oci mi se vraćamo vrlo brzo. Dida Šima, poštovanje, ja sam čuo da ste se vi skoro, da ne kažem, ovde i rodili. Pa jeste, tačno i tako. Kako? Jer, vidite, mi smo imali tude, moj otac je tu isprezao konje, imali smo tu sobu gdje smo se oblačili, tu bila jedna soba. I pošto smo mi tu stalno dolazili, svako petka su moji išli na pijace, tako da kad sam ja rodio se, oni u bolnici sam se rodio, onda su oni, odmah išlo se na krštenje,
i sa krštenja su tu došli, tu su bili ispregnuti konji, došli otac i mater i kuma i kum, što su bili moji, jedan kum. I onda smo tu popili nešto što ja znam i išli smo brzo, pošto je to bila zima. Koliko je vama sad godina, recite meni? Ja sam sad 79. godina. Interesantno, jako se dobro sećate tih dana, svakom času. Ne, ja se toga sećam, ali posle se gubim, ne. A sve što je bilo ranije, sve se jako se. Možda bi mogli da mi kažete vi bolje nego Jocika, i kad je ova kafana nastala? Ovo je kupio, Frolika je kupio krije 30. godine. 30. godine. I oni su iz Telečke kupili su ovu kafanu 30. godine. I od tog doba, to je Križan Frolika se zvao, imali su štale tu, velike štale, tu se svakog petka po 20-30 kola isprezalo tu konja. Moramo da pređemo sada na nova vremena. Sad ja vidim, evo, novog gazde, kad je kupio, on će reći, ali ja sad vidim tu 20-30 auta, boga mi, svaki dan. Ovako, kafana je kupljena 2003. To sam napio sebi rezervni položaj, pošto mi stariji ljudi smo danas tehnološki višak, i na taj način sam... Gde si ti, Zdravko, postao tehnološki višak? Pa u Aptinskoj pivari, nas izbacili, iako bez mog radnog mesta pivari ne može da radi. To je neko novo, savremeno doba. Koje je to mesto, da čujemo šta je? Pa bio sam, to je savremeno kažu, cool beer, tehničar za ladno pivo. A taj mora da postoji uvek, a međutim, po savremenom dobu, svi napolje, da bi pivar imala što manje strane radnika, da lakše manevriše s njima. Ali Zdravko, ima tu jedna srećna okolnost. Ja vidim da si ti ono što si u pivari dobio kao otpremninu iskoristio maksimalno kvalitetno da se ovdje ugradiš, je to? Jeste, ovo je bilo prvo moje razmišljanje da bude rezervni položaj, da ne budem na ulici. Posle toga sam uzeo još dva lokala, tako da sam i decu svoju zaposlio. Ovde trenutno radi moj zet, i od tih lokala jednostavno je nama nastao novi deo života, prelazimo u privatni rad, svi sa firmom Gard obezbeđenja, tako da smo svi sada u privatnoj inicijativi. Ok, to je dobra priča, krenuli smo znači od Dida Šime, a došli smo do Zdravka. Ja vidim ovde visi ovaj kulen. Dok ja i Jocika završimo ovaj naš razgovor, jer bi moglo malo to da se nasiče, pa da mi to malo to smo zato i dono, to je moj proizvod. Dobro. Da se to proba. I ovo je moj, morate probati. Probat ćemo, ali špriceri na kraju. Pa dobro. Prvo posao. Ne, ovo nije za špricer, ovo je za čisto da se pije. Čisto, boga mi, čisto. Stiže i kulen, mi nastavljamo razgovor ovde, ja i moj pomalo gost, a pomalo i domaćin kod Florike, Jocika Bošnjak. Joci, znam tvoju priču, nema šta nisi radio, jedino nisi uzduž jendek preskakao. Šta to znači? Pa dobro, to je priča, tako je to svojstvena. Ja nekako mislim da, zapravo to je moja priletica. Svašta sam u životu radio, samo nisam ispred brzog voza trčao. Dobro. I nisam uzduž čanac preskakao. A to je jako teško, uzduž preskočiti čanac, ja mislim da je to jedan jako velik zadatak. Pa verovatno zato to i nisam radio. Tako da je, to je to ukratko priča. A sad, priča je toliko široka i dugačka da sad stvarno ne znam odakle da počnemo. Pa evo ja znam, ajde počnemo od kraja. Sad imaš oko 4000 morki, koliko ja znam na svom salašu. Šta je morka danas? Ima li tu biznisa nekog? Ima li tu par? Morka je, čini mi se sad već, slobodno to mogu da kažem, da je to postao nekakav brand. Naš somborski sad već brand. Ovako kao ovaj kulen Dida Šimin. Pa da, jer Dida Šima je po tom kulenu
jako poznat i on to zdravo dobro zna raditi. Sticam okolnosti, to je i moja priča od unazad 10 godina, ili sad sam već evo 6-7 godina zatvorio. A se vraćamo na Morke. Tako je, morke su sad, čini mi se, za ove neke starije dane, za spremanje u penziju, laganiji posao, komotniji, i čini mi se da je to sad postalo vrlo i ozbiljan posao. Gdje ti možeš plasirati 4000 morki? Kome to treba? Pa, koja je cena? Morke uzimaju uglavnom restorani koji se bave tom ponudom. A to su uglavnom restorani, eto, Subotica, Novi Sad sad već, Subotica uglavnom, Bačka Topola. Mogu ja jednu salvetu dobiti samo ovoj? Molim vas, jednu salvetu. Vrlo je interesantno da Beograđani... Samo salvetu. Beograđani ne poznaju tu vrstu iskreno, čini mi se. Jednostavno iz Beograda još ni nema ozbiljnog kupca. Da im poručimo. Poručili smo im. Pošaljemo ovu emisiju negde u neki beogradsku TV stanicu i da kažemo ljudi, kod Jocike Morki ima... Košoder. Košoder, evo, tako je. Tako je. Morka je čudo. Kažete, ja ću vam samo podsjetiti da je morčija supa, ja bih rekao, među prve 3-4, čak i po literaturi se to može naći, da ona među 3-4 najjače i najkvalitetnije supe na svetu spada. Tako da evo, to je ukratko šta se od nje radi. A onda od supe ide dalje riflaš? Supa, sos i meso, to je neka klasika, ali od morke možeš praviti svašta. Dakle, stvarno svašta i to je izuzetno dobro, kvalitetno, čak možda i lekovita priča. Ako nekoj potrebi. E sad vidi, oci, aj ja ću ti dat malo ću ti dat prilike da probaš i ti ovog kulena. Dobro. Ja bih voleo sad da krenemo malo dalje u tu bunjevačku priču. Ti si dugo bio na čelu bunjevačkog kola u Somboru i sad si jedan od istaknutih, da tako kažem, članova i funkcionera bunjevačkog kola. Pa, šta je danas bunjevačko kolo u Somboru? To je sad vrlo ozbiljna tema, ali je činjenica da sam ja bio zadnjih 11 godina od reosnivanja u bunjevačkom kolu prisutan u upravnom odboru. Zadnji mandat sam bio predsjednik upravnog odbora, predsjednik bunjevačkog kola, jeli? I to se dogodilo kod nas u Sokaku. Jednog dana... Ovdje u Strossmayerovo? Sve se tu događa u Strossmayerovo, što je vezano za bunjevce, sticajem okolnosti. Inače, bunjevačko kolo je jedina bunjevačka institucija u Somboru i naš zadatak je vrlo ozbiljan. Mi smo se reosnovali 2000. godine i do današnjih dana smo mnogo toga uradili. Čekaj, ja, ako si već rekao da se sve događa u Strossmayerovoj, ja mislim da je i vaš počasni predsjednik bunjevačkog kola odavde iz Strossmayerovo. Tako je. To je? Kad smo mi rešili da reosnojimo bunjevačko kolo. Naime, bunjevačko kolo je osnovano 21. godine. Dakle, 921. godine. A zbog... I naime, zbog poznatih političkih razloga, ono je jedno vreme bilo... Jednostavno nije bilo uslova za njegovo bitisanje. Onog trenutka kad se stekli uslovi, dakle, 2000. godine, mi smo ga reosnovali i krenuli ponovo u tu bunjevačku priču. Znači, ti si se ipak sitio leta. Tako. Onog sa početka. Koja godina to bila, reosnivanje? Pa 2000. godine. A ono prvo osnivanje? 21. 921. Eto. Dakle, sve to nije slučajno. Ponovit ću zašto baš u našem Sokaku. Pa tu su Bošnjaci, tu je Đura Bošnjak, koji je, sami ste rekli da je on sad trenutno počasni predsjednik. A u bunjevačkoj priči i on i ja, i mnogi iz ovog Sokaka, se događaju u zadnjih 30 godina. Ovaj kulen je super, ali ja mislim, Joci, konačno na ovo ide špricer. Ovo nije reklama za alkohol, ovo je reklama za ekološki proizvod, hrana, ekološka hrana. To ne može kupiti ne može. Milion posto, garantujem životlov. Jer ja imam buljati moje, koje ja svake godine... A to ne treba špriceri, nikakvi. Ma kakvi špriceri? Nikako.
Joci, ajmo mi sad polako da ostavimo tu bunjevačku priču. Ona je lepa, jeste somborska, ali ja znam da ti imaš još jednu onu pravu somborsku priču, građansku somborsku priču. Znam da je tebi Sombor i na srcu i u srcu. Šta to znači? Kako, da li i kako i kada ovaj grad možda postane mesto gde ljudi će poželjeti da žive? Pa, evo, ja sad ponovo moram krenuti od bunjevačkog sokaka. Pa pogledajte mi ovaj sokak. Na tu širinu ulice 4 drvoreda. Ja kad se tog setim, ma di do sad bio, je li u svitu i šta ja znam, kad god mi to padne na pamet, ja se moram vratiti u Sombor. Dakle, živeo sam ja i van Sombora, ali jako kratko i za tako nešto, jednostavno ja nisam nigde video u slovo. Kako se od ta 4 drvoreda može živjeti čoveče? Pa da. Pa evo ja sam, eto opet sam ja na neki način očigledan primjer. Ja sam svašta eto u životu radio, pa između ostalog i klanicu imao u ovom sokaku. Doduše, registrovano je bilo kao proizvodnje i prerade mesa, ali se tu zapravo i klalo i svašta radilo sve do 2006. godine. Sticam okolnosti, ja sam malo poremetilo mi se zdravlje, malo sam oboleo, kičku sam morao operisat i morao sam se latit malo nekog, ajde da kažem, jednostavnijeg, blažeg posla. Na svu sreću, ceo život mi je vezan za povrluk i to je verovatno i tako neka genetsko... Misliš na zemljoradnja, stočarstvo i sve što je vezano? Kad kažem povrluk, onda se to podrazumeva. Znači, paori, mi smo verovatno i genetski predisponirani, budemo parovi, mi Bošnjaci, Bunjevci uopšte i tako dalje. Ja nisam nikad taj povrluk, dakle, napuštao i sad sam ja na salašu. Latio se ovi morki, malo pre smo spominjali. Tako je. I to je sad jedna vrlo ozbiljna priča. Dakle, evo, i od morki se može živjeti. Sticam okolnosti. Sad je tu već i 60-ta godina. Na godinu će mi biti 60. I dugo, dugo. Krećem se med ljudima, krećem se u varošu. Svašta mi interesira, svašta radim. I evo, to vam je u najkraćim crtama priča. Joci, ovaj... Ja sam ti jako zahvalan kao mom starom prijatelju i drugu što si ovaj, otvorio ovaj serijal, a sada predlažem polako našem kočijašu da krenemo, moramo ići na sljedeću emisiju. Ajmo, ajmo, uzdravlje, nazdravlje, živjeli, uzdravlje i krećemo dalje. Polako izgleda da je bilo previše špricera. Ajde, ajde, može. Okej, u redu je. Petana. U redu je. Idemo dalje sada na Vilu Kronić. Sljedeća emisija, tamo nas čeka novi domaćin i gost.